Sugrađanka Snežana Repac kaže da ništa nije ukazivalo na to da će Rottweiler napasti. Situacija je bila mučna jer je mladić kasno uspeo da obuzda psa. Prolaznici su odmah pomogli, nakon čega je pozvana policija. U susret mi je naišao jedan par koji je vodio svog psa na povodu. To inače Rottweiler nije Doberman i dok smo se mimo ilazili pas me je napao, pre toga nije ni lajao, ni rešio sam da je sve ok, prođem pored njih. Međutim, eto, pas me je napao, prvo me je uhvatio za stomak, onda sam ja pala i onda mi je skočio na leđa i ujao me za lopaticu. Snežana kaže da rane od ujeda zarastaju s obzirom na to koje količine lekova pije. Na sreću nema delova otkinutih mišića, ali joj je noga u gipsu. Apeluje na sve sugrađane koji nisu vakcinisali pse da to učine, kako tragedija ne bi bila još veća u slučaju besnila. Mislim da je najvažnije biti čovek posle takve jedne nesreće, da se donese u pastirski zavod dokaz o vakcinaciji psa ako je neki kućni pas, jer je to zapravo ono što je meni sada najkrivije, zašto ti ljudi neće da donesu te dokumentaciju u pastirski zavod. Devojka čiji je pas napao Snežanu tvrdi da je zaboravila da mu stavi zaštitnu korpu. Rottweiler je pokušao da napadne još jednog prolaznika, ali su uspeli da ga zadrže. Zakon za nepravilno držanje opasnih pasa predviđa kazne u iznosu od 5 do 50 hiljada dinara, ali se one retko izriču.